Zna li neko za minutu zapržiti čorbu ljutu? Imaš to i jedan način ako uzmeš pravi začin. Piletinu slatku finu pekla u crvenom vinu. Samo da se svidi mužu, samo da se svidi sinu. O, kuhinja je naša bajka. O, kuva majka, kuva znajka. I dobrodošli u najgledaniji kulinarski show do sada, Majke i Snajke! Došli smo do pete emisije ove nedelje, što znači da večeras proglašavamo ovonedeljnog pobednika. Također znači da nas dvoje rašo glasamo. Da, da. Da-na-na-na. Da-na-na-na. Kod nas, Majke i Snajke udružuju svoje varjače, ne ratuju, nego se bore za jednu od vrednih nagrada. A nagradni fond je 4,3 miliona dinara! Jeee! Kao što znate, glavna nagrada je porodična vikendica na željenoj lokaciji Ključ u ruke! Znači, samo zamisliš i ona je tu. Tu su dnevne i nedeljne nagrade. Dnevna nagrada iznosi 10.000 dinara, dok nedeljna nagrada iznosi 100.000 dinara! Svake nedelje se takmiči pet porodica, dok svaka ima 60 minuta da pokaže svoje kulinarsko umeće. Snajke ulozi žirija večeras su Marija, Tijana, Milica i Marija broj 2. Dok za nas večeras kuva Jelena. A tu su i naše majke. Večeras ulozi žirija su Zorana, Božica, Ljubinka, Ljub i Biljana. A za nas večeras kuva najlepše ime, tačnije jedno od najlepših imena, Violeta. Dobrodošle, drage dame. Ocene su od 1 do 10, to već svi znamo. Imate mogućnost da osvojite dodatna 3 poena, to je ako Đuvegija bude pogodio ko je spremo, ko je jelo. I ako osvoje 3 poena, dobit će i 10.000 dinara kao dnevnu nagradu. Tako je. Dakle, dragi dame, spremite se, naoštrite noževe, već su se istupili do sada. A mi? A mi i vi, dragi gledoci, udobno se smestite, jer kulinarski šou Majke i Snajke upravo počinje! Bili smo u poseti porodici Milošević Tolja, pa da vidimo kako su nas dočekali. Ja sam upoznala u videoigrici, igrali smo zajedno, onda tako kliknuli smo. Vidjeli smo se i evo sad, 10 godina zajedno, 4 dece, kuća, posao, sve radimo zajedno. Došli smo na ideju da dođemo na selo, da krenemo se bavimo poljoprivredom, jer logika je bila da nam bar deca odrastaju na zdravom. Kad smo se upoznali, jeca baš i nije bila tolika ljubitelj kuhinje. Da mi najviše voli svoju kuhinju. Zamira sam ja zavolila da kuvam. Naučila je da uživa u tome i onda je to već postalo kao neko mini takmičenje između mene i nje. Ko će bolju klopu da napravi, koja će više deci da se svidi. Bečke šnicle ja spremam najbolje. I Damir obožava to da jede. Ona je majstor u kuhinji gde je ona donela te neke stare zaboravljene recepte. Mi smo doneli te neke nove ukuse i sve i tako smo napravili jedan spoj koji je baš jako specifičan. Deci isto učestvuju u procesu pripreme hrane. Sergej pravi gibanice ćufte, Mina pravi vanilice koje se inače zovu minilice.
Jelena super sprema. Jelena je majstor za štrudle, vanilice. Njeni čupavci su neprevaziđeni. Sarme pravi lepe, od njih sam i naučila da budu to tako lepe minijaturne sarmice. Mislim da Violeta i Jelena u šou snaći će se okej. Jeca ako pobedi Tremu, mislim da nema nikakvih problema. Pokazat ćemo se u najboljem svetlu, jer zaista radimo najbolje što znamo da radimo. Ukoliko uspeju da osvoje tu vikendicu, da napokon me izbace i da budu bolje u kuvanju od mene. Rašo, Violeta i Jelena mi deluju da su više nego spremne. Sad ću ja to da proverim. Ajde, Rašo. Ćao, Jeco, kako Ćao. Si? Ćao, super. Super, jesi spremna? Pa pazi, da jesam i da nisam sad. Isto ti je. Nema nazad, to mi je što mi je. Pa dobro. Imaš Tremu, rekao bi, ili da? Imaš. Zašto? Pa što? Pa hoćeš da radiš nešto što ne znaš. Je, ali ne, mislim da bit će mi lakše kad krenem da komo. Pričanje mi je nekako, oči, nije moj, znaš. Nije tvoj fah. Nije moj fah. Violeta, jeste vi spremni? Pa jesam. Jeste? Yes. Violeta je spremna. Pa nego kako? Ja nisam ni sumnjala kakvo ime mora da bude spremno. Ima Treme, ali spremam se. Šta mislite, hoćete se znaći? Pa ja mislim da hoću. Hoće, da. Mislim, sigurna sam da hoću. Da. Znaš šta, ja mislim da mi ovde imamo barem onako noko dve iskusne kurice. Uh-huh. A čija je bila ideja da se prijavite? Jelenina. Jelenina? Damirova. A vi ste Violeta podržali? Da, da, da. Znači, pa lepo od vas. Ideja je bila od Đuvegije. Od Đuvegije. Jel? Da, da. Aha. Znači on tebe, a ti njoj. Pa da, kako drugačije. Bitno je da ste vas dve ovde s nama. Tako je. Da. I nama je jako drago. Međutim, s obzirom da si već sama rekla da skratimo priču, da krenemo da radimo, vreme je za odabir jela. Jel može? Može. Može da... Ko će ovaj izloči? Moment je najizbudljiviji. Uvijek. Jelena ili Violeta? Jelena. Šti? Violeta kaže Jelena. Pa... Ajde, ajde. Ne, to je riba, to je riba, to je sigurno. Nemoj ribu. Ne, ne, pa zato ti kažem nemoj tu. Hoću ovu. Ajde tu. Ajde tu. Ajde vidimo šta je. Da? Viki, si spremna? Jela je tako uzbuđena. Pa šta ću? Dok pročitamo naziv jela, ona će da se onesvesti. Kako me gleda? Ne. Porodica Milošević Tolja. Da? Vi ste želeli nešto od mesa da dobijete, je li tako? Priželjki. Neće biti mesa. Međutim, izvukli ste čuretinu u mlincima. Dobro je. A, jel dobro? Dobro. Pa kažete bilo. Dobro zvuči, ali imamo tu još jedan bonus, eko. Za mene i tebe, vrlo. Tako je. Da, i ananas u pudingu od vanile. Ne, ne. O, sjajno. Sjajno. Eto, ne. Sjajno. Ja znači volim te... ananas. Dobro. Jeste pravili čuretinu s mlincima? Yes. Sjajno. Yes. Onda za vas ne mazim. A tebi, Jelena? Mojim. Da li si pravila čuretinu s mlincima? Na našem YouTube kanalu imate recept koji je snimio Damir. Oni imaju YouTube kanal gde kuvaju. Cima. Imate YouTube kanal? Imamo YouTube kanal, mm-hmm. Znači i tamo je recept koji je snimio Damir. Znači vi ste došli nas da prevarite, vi ste profi ovde. I sad, ako ja ne napravim to dobro, mislim da ću morati kući da ga gledam ponovo i ponovo i ponovo, ako da bi naučila. Znači, bit će bruka ako ti to ne napraviš dobro. A sad ću još i da ti otežam. Nemoj! E, pa hajde ne, onda samo da... s jednom rečenicom. Šta? 99. godine učestvovao sam u formiranju čuretine u mlincima. Ja, ne! Jo, ne, onda ćeš da mi olakšaš da budem bolje, Damir. Pa bit ćeš. Pa nego kako. To je Boga znači... Boga mi će biti nategnuto. Uf. A da vidimo šta bi... Hajmo da vidimo šta kaže Damir. A evo nam ga i Đuvegija, Damir. Dobro večer. Poštovanje, kako je? Damir, drago mi je. Dobrodošli, Damire. Damir, drago mi je, hvala, bolje vas. Evo ovako, ovaj da te pitam, jesi čuo šta su izvukle njih dve? Čuo sam, čuo sam tim momencima. Aha. Aha, voliš to, jelo? Jo, voli. Pa naravno da voli, pa jesi čuo da je rekao one. Pa i treba da voli. Da, Damir, jel veruješ da one mogu da pobede? Pa u principu da. Da. Sjajno. Zato nas je prijavio. Sjajno. To je pravi odgovor. Prepusti nam tvoje dame, a mi se vidimo malo kasnije. Tu smo. Prijatno. Srećem. Hvala. Hvala, treba će nam. Prijatno. Izvolite. Da,
dame, imate 2 minuta da pokupite sve potrebne namirnice sa spiska. Ukoliko zaboravite neku od namirnica, bit ćete kažnjene sa 2 minuta manje za kuvanje. Sve sa spiska mora da se uzme, ali vi ako smatrate da vam treba još nešto, a nije na spisku, slobodno uzmite. Vreme za nabavku kreće sad! Ajmo! Bravo! Ajmo na noge, lagane dame, kupite sve što vam dođe pod ruku, šalim se. Što mogu? Jedna zaboravljena namirnica, 2 minuta manje. 2 zaboravljene, 4 minuta. 3 zaboravljene. Nemoj 6. Više da brojiš. Pa imali smo ovde 5 zaboravljene. Imali smo. Evo, ja nisam mogu da verujem, sad se ono kao seća. To je oboren rekord. Ćuretina, mlinci, ćuretina, neutralna pa gorgonzola. Nemojte zaboraviti ćuretinu, a ni mlince. Aha. O, Violeta je gotova, vi ste gotovi. Da. Bravo, mleko. Ovo je najbrža nabavka do sada, da znate. Ana, šećer, pa nema mesta. Ima, pod mišku. Još 40 sekund. Šećer, ananas, vanil, šećer, završila sam. Jesi sve završila? Evo, ako ćuretina uzela ananas, šećer, vanil, šećer, imaš još pola minuta, bolje proveri nego da bude... Ćuretina uzela, mlinci uzela, neutralnu pavuku, gorgozolu uzela, porodno kocku uzela, mleko uzela, kisela palak uzela, puljnjeg uzela, ananas uzela, šećer, uzela, šećer. Ti to 11 stvari. Ti pozna što preko. Da. Ona se preslišava kao pesmice. Mlinci. Mlinci. Ćuretina. Ćuretina. Tu je. Neutralna pavlaka. Neutralna pavlaka. Gorgonzola. Jeste. Tu je. Povrćna kocka. Tu je. Nemamo je. Mi nisi ja. Aj, ti kaži mu uzmi. Pa nisam videla. 2 minuta manje. Ja mogu da pozivim. Mleko. Dobit ću. Mleko. Evo. Tu je. Kisela pavlaka. Evo je. Šećer. Evo. Šećer nemamo. 4 minuta manje. Opa. Stavit ću vanilin šećer. Šta? 4. Ne, moram sa spiska. Ne može. Ja imam vanil. Vanil šećer. Tu je. Dakle, dame... Ja šećer nisam našla tamo, stvarno. Ja mislim, to je iskustvo. Pa to nije ništa. Ne, 4 minuta. To je za njih ništa. Pa ništa. Tako je. E pa, dame, ako smo spremne... Ako smo spremne... Viki, upali rebe. Spremne smo. Ja sam evo gotovo, počeo sam da pričam u ženskom rodu. Pa dobro, nije ni čudo koliko žena oko tebe. Ja sam spremna. Ja sam spreman. E, dobro. 56 minuta za kuvanje... Počinje sada! Ja ne znam kako će ja večeras da glasam. A Violeta, tako divna i humana. To Violeta, pa Ljubinka, pa sve je krva. Pa da. To nije šlihtanje. Šlihtanje? Šlihtanje? Pa da. Šlihtanje. Ja bih nekako više voljela da sam ja kuvala sa Violetom, ali nas dve smo onako kao tim baš super. A se neka dobro jelo baš. Baš. Seko, oni su rođaci sa sela. Dobro. Oni imaju ozbiljan brend. Ja evo uopšte nisam čitao, znači ono, samo mislio sam nešto piše. Dobro. Prošle godine bili smo ono zatvoreni i tako dalje, ovako i onako, da. Svašta nešto. Mi smo zatvoreni non-stop. I ja tako nešto šaltam po Facebooku i kao rođaci sa sela. I ovako, mic po mic. Kad oni svoju proizvodnju paradajza, paprike, pa krastavca, povrća. Imam to i ja. Na koliko hektara? A nemam na hektara. E, dobro. Nemam. Znači, da nastavim da pričam. I, vidi, ja bi sam mogao o tome da ti pričam, ali znaš šta je najveća fora? Šta? Ja poručim kod njih sarmu u četvrtak i stigne mi u subotu vruća. Ti poručio sarmu ja kod njih? Ja poručio sarmu od njih i stigla mi vruća. I kakav... Ti poručio sarmu kod ja, nekoga? Još jednom, ja poručio sarmu, zato sam se sad izgubio kad sam video brend rođaci sa sela. To oni neka namešta. Sad imam mnogo veće treba. Sad tek imaš, a? Ja kao da je opustim, ona tek sad ćao. Ma ja, meni sad je ovde meni jasno. Jeco, aj ti nama reci malo nešto više o tom brendu, slobodno. E pa ovako. Mi smo se doselili pre, pa sad već ima 5 godina, iz grada, na periferiju Beograda. I krenuli smo prvo sa plastenicima. Pa smo onda krenuli da radimo preradu svega toga što proizvedemo, tog povrća u plastenicima. I tako, to se jako lepo pokazalo. Onda, pošto smo pre toga radili neke cateringe, odlučili smo da ponudimo tako neki catering i onda se ljudi krenuli da traže prvenstveno sarme. Znači, mislim da su na sarme. Sarva vam je brutalna. Hvala.
Mislim da jeste blaga prednost to što imaju više iskustva sa kuvanjem nego mi ostali amateri. Damirovi roditelji više nisu sa nama. Ali, oni su inače imali jako veliku želju da se prijave Damir i njegova supruga. I onda su zamolili Violetu, koju inače smatraju za jednu od najbližih ženskih osoba i neko ko bi mogao da ispuni tu neku materinsku figuru u njihovom životu. I zato je Violeta danas ovde sa nama. Sjajno. Veliki, veliki, veliki aplauz za Violetinu podršku. Pa vidite, od Violete nisam ni očekivala drugačije. I zato što je odlučila da podrži i Jelenu i Damira. Molim vas, ipak se ona zove Violeta. I da bude treći član njihovog tima. Još jednom, svaka čast, a pogotovo na ulozi majke. Sjajno. Hvala. Ja bih nekako više voljela da sam ja kuvala sa Violetom, ali nas dve smo onako kao tim, baš super tim. Znači, ovako jedna preko puta druge, kao da si nas prepolovio onako. Tačno mi fali neko da mi uskoči. Jaj. Seko. Znaš li, se mlinci lome ili se čitavi stavljaju? Lome. Pa svejedno će se slomiti i istrolomiti, tako da... Pa dobro, reko da pitam. Pa da, ja ih lomim. Pa niste vi ovde na ispitu pa da pitate, molim vas. Aha, ja tu da pričam. Pa malo ćemo da polomimo, malo ćemo cele. Oću, pomoći ću. Znamo da su mlinci zagorski specijalitet. Mlinci, štrukle, uglavnom, znači tako neka malo drugačija testenina. Izvini, ja ne znam, znači ne znamo. Rizik je da stavi... Znaš, kao lazanj, jer će onda da bude suva ćuretina. Malo smo modifikovali to jelo, dodali malo neke interesantne stvarčice i onda je to postalo jelo, pa već mogu da kažem, kao jedan beogradski klasik. Ide supica, pa mileram, pravi mileram, pa onda opečena ćurka koja je izmarinirana u taj sos, pa gorgonzola, pa sirovi mlinci koje nisam bario, nego sirovi mlinci idu na to, pa onda opet mileram preko i u rernu nekih 25 do 30 minuta. Ja pravim mlince sa raznim vrstama mesa, konkretno i sa ćuretinom. Nije komplikovano, nije. Ja ne znam kako ću ja večeras da glasam. Upoznala sam novu drugaricu Ljubinku. Slaba sam na ime Violeta. Ja nemam pojma, ne znam šta da radim večeras. Pa ne, družit ćemo se zajedno. A Violeta, tako divna i humana. Da. Isto ime kao moja svekrva. Našla sam drugaricu s kojim ću zajedno da pratim pilote. Ja ne znam. Svih pet dama tako dobro kuvaju. Tačnije 10. Tu su i snajke. To Violeta, pa Ljubinka, pa svekrva. Pa da. To nije šlihtanje. A baš mi je teško. Pa teško. Tvoja svekrva priča je tuda. Šlihtanje? Šlihtanje? Nije šlihtanje. Eto ti je tvoja drugarica. Ja, Ljubinka, pa zar nismo se još... Pa ljubomorna sam, brate. A ljubomorni? Pa naravno. Ja sam mislila da je naša ljubav obostrana. Pa naravno. A da, mislila sam da će da uspe da oćuti još malo. Kako vam ide? Ide lepo. Da. Pa secku si je lupo, znači, pravio si. Pa mislim. Pa mislim stvarno. Stvarno nije. Rerna je uključena. Da. Pa dobro, ne. Raša, kako ide Jeleni? Ona mene pita kako ide. Ništa neće da mi kaže. Da slučaju, ona mene pita kako mi ide. Kako mi ide, jel? Pa ide ti, dobro. Pa ide, za stajku je malo, ali ide. Ja sa mlincima recimo pravim lazanje. Kako zove? Ja od mlinaca pravim lazanje, ali ih ne lom, nego u komade. I onda mleveno meso, ono paradajz. Moja razvlačite kao kore. Pa Violeta već stavlja meso na mlince. Jel voliš ti ćuretinu mlincima? Volim. A jesi dobila nekad u restoranu ovako iseckanu ćurku? Sitno? Da. Pa nisam. Bile su veći parčići, onako, na filet. Pa da, ali ovde treba nekako, ipak idu neki mali zalogaj, pa sam ja mislila na moje drugarice, kada će oni to da prosim. Pa ne, lepo, ali ja sam isto mislila na moje prijatelje kad ih odvedem u restoran i to na salaš, ali mi dobijemo šnicu, onako. Da, mašala. Tako je, pa izvadim celu šnicu, pa ja sečem kako ja hoću, ali dobro. Tako je.
E, bilo bi super da su meni ostavili ovaj malo ćurki i mlinaca, pa da ja spremim na svoj način, ne. Zašto to niste ranije rekli? A to ne bi bilo za takmičenje. Evo, Rašo, kaže Violeta, zašto to niste rekli ranije, Rašo? Ne, vrlo rado bi. Vrlo rado. Mlince nije teško spremiti, mi ih spremamo tako već duže vreme i nama su oni na taj način jako, jako lepi i ukusni. Mlinci se dopadaju ljudima koji poručuju od nas, uvijek su imali dobre kritike, tako da verujem da će se dopasti i drugima. Jelena, molim, malo da mi kažeš nešto o životu na selu. Sve. Otvoreno. Sve, ostavi sos. O životu na selu. Da ne pokrivam foliju. Na selu dan krene jako rano. Još posebno sa četvoro dece, znači na oko sa petlovima krene. To ne mora bude na selu kad ima četvoro dece, to je svuda isto. Zimski period je onako još malo i mirniji, ali preko leta i mora da se krene u Plasteniku je jako vruće. I može da se radi do nekih 9-10 sati, posle toga više ne može. Da. Tako da stvarno mora da se krene rano. Pa onda ima neka pauza kad je vrućina, pa onda opet se vratimo na posao. Što, možete direktno? Može direktno. Ma direktno, Violeta, kao... Kao na selu. Kao u kući. Ma da. Dobro. Ovo je tako primamljivo. Jelena, pre nego što si otišla na selo, šta si radila? Čime si se bavila? Pa imali smo, kad sam upoznala Damira, ja sam inače ekonomista po struci, ali najmanje sam to radila. Sa Damirom smo, ja on radili catering, radili smo hranu po onim brodovima što plove, svadbe, venčavaju se na brodu. Aha. Smo mi tu onako donosili hranu. A Violeta, čime se vi bavite? Ja sam domaćica, majka, baka. Ceo život. Pa prelepo. Supruga bila. Dakle, vi ste posvećeni drugima dosta. Da. Svaka čast. To vidimo mi iz današnjeg primjera. Tako je. Znači, ćurka nam je u rerni. Jeste, sad ćemo. Boga mi, još 33 minuta. Mogao sam ja vama da zadam i po jednu tortu da mi napravite, a ne puding sa ananasom. Violeta, ali imate vi neki hobi? Hobi mi je kuvanje. Kuvanje, to vam je hobi? Da, ja volim da kuvam. Pa vi onda ovde možda osvojite neke dobre poene, ako vam je hobi kuvanje. Pa, eto, kod njih kuvam. Mada ne mora da znači, ako volite da kuvate, da znate. Ali ja bih rekao da znam. Ali ja bih rekao da znate. Kako namazano. Pa ne, pa ima ljudi koji imaju hobi kuvanje, ali ne kuvaju nešto specijalno, mislim. Pa i meni je hobi. I nekima je hobi pevanje, pa ne pevaju nešto specijalno. To tek. Da. Evo tebi, Rašo, na primjer. Tebi je hobi pevanje, ali... Misliš ko? Šta mi je sad hobi? Pevanje. Šta hoćeš da kažeš da slabo radim? Pevaš. Jelena pravi puding i imate još 29 minuta. Violeta, ali vi volite inače da spremate slatkiže? Pa volim, ali moja snaja to je maher za to. Imam divne unukice. Ova najmlađa je želela da nešto napišete njoj, zato što vas obožava. Jel? Slušala je sinoć vaše pesme. Koliko ima godina ona? 11, sad će u maju 12. Lena. Leno, pozdrav za tebe, Leno. Kažite mi, li vas popustila sad tremu ona koju ste imali na početku? Pa jeste, sad sam već malo stigla. Vidim da jeste. Ali sam se uplašila da neću stići ništa. Nadam se da vam je prijatno sa mnom i sa Rašom. Jeste. Meni je bilo svo vreme prijatno dok još slušam. Mi je prijatnije kad vidim Rašu tamo kako secka. Pušta ćemo da... Mislim da je trema bila bez razloga, zaista. Pa sve ovo kuva i u svojoj kući, ništa nije bilo drugačije. Prosto imale su i podršku sa strane, svi smo podržavali sve. Još 22 minuta. Dobro. Jo, Rašo, to si ti napravio. Malo bocneš, pa malo grickaš dok ovo stigne. Što si sladak. Imam ja tamo sebi ananasa, pa ću ja tamo da jedem ananas. Stvarno? Daj probamo taj ananas. Jede mi se slatko. Cetka je već ananas, puding skuvale, sve brzo završavaju. Obe su ko profesionalci. Damir, Njenđu Vegija. Da. Je već sklonio dva plastenika da bi mogla da legne vikendica.
Već? Da. Oni toliko sigurni u sebe. Da. Ne može, bre, ja spremila i privezak za ključeve. Jelan, ali nemaju privezak. Ali vidi. A nemaju privezak. Pa nemaju privezak za ključeve, ja imam i privezak. Pa nemate privezak. Ljubinka ima privezak za ključeve, evo. I Ljubinka ima privezak. Ona je najspremnija došla ovde. Em ima privezak, em zna pilote. To je bitno. Ema, ja sam to zacrtala, gotovo obezbedila privezak za ključeve. Ona na sve misli, svaka je čas. Da, do detalja. Do detalja. Ja sam žena za... Ja sam žena na sve spremna, da li znaš, da li znaš. Pa nisam baš sve Jelena, nešto mudro. Ćuti, kuti. Šta je, Jelena? Jesi zadovoljna? Pa, deluješ mi zabrinuto da ga... nešto. Zabrinuto, što? Nisam. Šta hoćeš? Hoćeš da ti zapeče gore, dole? Šta hoćeš? Možda da ga provirim, a? Proviri. Ćeš da upalimo neki ventilator, da nešto zuji. U jednom trenutku sam nešto se zablokirala i ja sama nisam bila zadovoljna onako 100%, tako da mi je to onako lebdilo, da se drugima da zasmeta. Violeta deluje baš zadovoljno, je li tako? Pa jes, jeste li? Jeste, Violeta je, vidi se po njoj da je ona zadovoljna, Violeta, da je sigurna, da je dobra. Znate kako znam da je dobra ćurka? Ne. Zapalili ste Renu, tako i ja svaki put kad je pravim, ako ne zapalim Renu, ništa nisam uradio i ne može da valja. To je taj šmek ćuretine u mlincima, to je to, bravo. Garant. A kad ćeš ananas? To sam ja sekao tebi. A ja sam mislila da se malo samo ohladi puding, da ne bi ovaj... Ananas nije u pudingu. Ananas je u pudingu. Vama ananas u pudingu. Ja ću da ga stavim, ali mislim da se malo samo prohladi, zato što je baš vruće, da ne bi ovaj razredio moj puding. Pa da mi ne bi malo razvodnio puding. Pa neće. Nama nije, nama je super. Ananas u pudingu od vanile. Tako je. Dobro. Tako je. Naš ananas je odavno u pudingu. Stvarno? Vidi ga. Pa ja sam se, Boga mi je plašila. A naš je na dasci. Ja sam ga isekao. Imamo i pudig i ananas. Sad, kako ćemo da spojimo... Šta to nas briga, jel? Dobro. Šta nam teško? Hoćemo mi da probamo, obavezno. Ne, mi idemo u dalje takmičenje samo ako je ista ekipa. Kiza, ti žao što je kraj našem druženju, za sad? Jeste. Je li vama žao? Je li ti žao? Jeste. Jeste. Žao im je. Znaš kako, Seko, je li vam žao? Božice, je li vam žao? Žao im je, kaže. Božice, je žao što ne možeš da se slika, toliko je palo teško. Wow, ovdje da. Su mlinci, Rašo, rumeni, trebali su hrskavi. Malo da budu bolji. Kad smo kod toga, evo i Eca isto kaže da. Violeta, šta bolji? Šta im fali, Violeta? Pa ja mislim da sam trebala malo pre da ih izvadim, da ne budu baš ovoliko hrskavi. Što? Jeste gladne? Da. Jeste, ja. Uvek. Mislim, ja volim. Da. Pa volim. I ovo će bude dobro, da. Ne, čim je Raša rekao, ne brinite se, vi znao šta Jelena, priča. Jelena, je lubada šta je ananas, a? Wow! Dobro. Ja, ovo je top. Dobro, to je to. O, krkni, bre, samo, bre. Čao, ajde. Ti si mi ljubav jedina. Pa ja nisam ja ne nešto majstor za to. Ja pravim po onom zagorskom receptu. Pravim, ono. Na dve pole. Uf. Ne mogu. A se neka dobro jelo, baš. Baš. Mogli ste još i da isheklate šustiko. Kako stižeš sve pored četvora dece? Pa nekad ne stignem baš sve. Stignem ono što se mora. Jel pomaže, Dači? Pomaže. Pomaže. Pa da, pretpostavljam. Seko! Opet se švercuješ i probavaš pre vremena. Nisam isprobavala, nego gledam kako je slagala mlince žena. Važi. Jesi provjerila? Ovo je prva. Je li dobro ona to složila? Odlično. Koliko je velika vikendica? 145 kvadrata. Ljubinka pita koliko je velika vikendica. A ljudi sprat. Ne znam. To zavisi kolika je porodica. Skoro 80 kvadrata. Koliko? Je li to dovoljno, Ljubinka? Može. Može? Može.
Ili imam ja sobu svoju tu? Ma, oba, pa imam ja jednu već vikendicu, ima soba. E, dobro, dobro. Ima soba, znači, iz te sobe mi gledamo ono što treba da gledamo na gore. Ma ima sve. Dobro. Čekaj, znači, a vama, vi volite gore da gledate? Pa da, piloti, izvinite, nisam. Pa piloti, pa o tome ti pričam. Vidiš da Ljubinka... Ljubinka ima šemu. Samo dođeš, kod nje skuva kafu i ona ima šemu kako se prate piloti. Iz keca u keca, a? Već ja imam dogovor sa njima. Da, ona ima dogovor i sa pilotima, znaš, ona sve, Ljubinka. Još samo da saznamo šta radi oni Kinezi. E, to ne znamo. A, pa Kinezi, kad ja dođem kod Ljubinke, nas dve ćemo da raskrinkamo Kineze... Gde oni to povrće koje sade nas plasiraju? Imate još 30 sekundi da se vi izdogovarate sve šta hoćete i kako ćete. Oko ti Kineza. Znaju srpski, ali čute. Ljubinka i ja dva detektiva. Da, može? Stavimo šešire, odela. Da nam daju ova odela, ozvučenja. Da nam daju ove bubice. Ode vreme, gotovo. Ljubinka kaže šalimo. Da nam date ove bubice, treba će. 10, 9, 8, 7, 6, 5. 4, 3, 2, 1! Dobro, idemo rukice, nogice! Lena, šta ti je? Što se stresiš? Stalo mi je lepdo ovako, ovaj. Da li će to da smeta, zašto nisam stavila u sredinu i tako. Očekivala sam mlince, majke mi. Ono, mlince, čuretina, masna, jel? Ja sam sve uradila baš kako sam i zamislila i meni su moje, jelo, bez lažne skromnosti svidela. A ja imam tu čast da ovo nedeljnu nagradu od 100.000 dinara uručim porodici. Hajde, kukaj malo. Kukaj još kukaj. Nisi dovoljno kukala. Pa što, ću, teško je. Samo kukaš oko ocenjivanja. Pa stvarno će biti teško. Da. Biće teško. Pa tebi će biti teško, ti si se, boga mi, stvarno, znači, toliko vezala za ovo nedeljne takmičare, sve si im šerpe olizala. Rašo. Seko. Sve nemoj nekad iznenadiš. Jel da? Majke. Al prijatno. Pa i tvoju sam lizala šerpu, šta ćeš? Jesi. Da pređemo lagano kod Jelene. Možemo. Hvala Violeta. Hvala Violeta. A ti voliš Hrskovo, koliko ja vidim, jel da? Da, jesu se mi polepili. Pa vidio sam, omlatila si gornji deo. To je u redu. Ali dovoljno da probam. Tako je. Sreća i ovde ima Hrskovog. Ima. Da ću ti ja moja, ko ćeš Hrskovo. Hoćeš? Pa dobro, za probu. Što je ovo? Jelena, šta ti je? Što se stresaš? Nije mi ništa. Teleš mi ovako? Nije. Jelena, imaš trema? Da. Zvarno? Što? Nema razloga. Ali Jelena isekla parče? Mhm. Mašala. Pa. Vreme je da čujemo i Snajke. Ali posle pudinga. Ajde. Da. Eto, mislili ste da me zeznate, a? Ja sam htjela da stavim sir nekako u sredinu i onda sam ga zaboravila, onda sam ga stavila na vrh i tako to... Stalo mi je lepdo ovako, ovaj. Da li će to da smeta, zašto nisam stavila u sredinu i tako. Ja sam sve uradila, baš kako sam i zamislila i meni su moje, jelo, bez lažne skromnosti svidela. I pre nego što nam jeca padnu nesvest da mi čujemo što imaju da kažu Snajke, a? Marija, izvoli. Jecom, meni se veoma dopalo. Jedina zamerka, malo više testa, vrlo malo mesa. Ili je moje parče takvo? Tako ti je zapalo. Moguće. Tako ti je zapalo, mnogo je bilo mesa. Moja ocena 9. Hvala. Super. Tijena? Meni se generalno dopada, samo malo kao da ovi mlinci nisu upili dovoljno tog bujona, začina. Malo su mi blagi. Tako da je moja ocena 8. Dobro. Milice?
Meni se dopalo, meni fali začini, ali ja generalno volim začinjeniju hranu, pa mi fali tu nekog začina. S obzirom da nisam ovo jela do sad, spremljeno na ovakav način, moja ocena 9. Hvala. Marija? Meni suviše ima mlečni ukus, blago mlečni ukus. Iskreno ne spremam mlince na ovaj način. Budu kod mene začinjeni, masni, ajde da ne dužim više, moja ocena je 8. Znači zajednička? Zajednička je 8. Pa osmice, dobro. Milice, što nisi ponela začine? Šta da kažem, sledeći put tucana paprika. Malo tu, malo džinku neku pa da posoliš. Jelena, jesi preživala? Jesu. Ili bilo strašno? Pa on, jeste. Jeste? Hajde da čujemo šta kažu moje drugarice, majke, kraljice. Drugarice, jeste spremne da ocenite? Jesmo. Jesmo. Zorana, izvoli. Da je zadatak bio neka pita sa ćuretinom, dobio bi 10. A pošto je zadatak bio mlinci sa ćuretinom, a ne osjećam baš mlince, onda 9. Hvala. Ja, meni se isto sviđa ukusno i sve, ali ako nijanse neke, 9. Božice, može jedna fotka? Ja lično očekivala sam mlince, majke mi. Ono, mlince... Čuretina masna, jel? Šta je ovo? To je belo meso. To je ono kao sedi se u rukave, pa to... Razumemo se nas dvoje. Kao ribarica i služica. Ili mlinci sa ovim sirevima, bez čuretine, bilo bi odlično. Ali nešto mi... Malo. I? Ocena? 9. Pa do... Odlična. Pa široko ga... Prava ste, drugarica. Hvala. Pa mislim... Biljana? Ja mogu do sutra ovde ovako da ostanem, jer sam pojela dve porcije. Ja sam oduševljena. Svaka čast. 10. Hvala. Hvala. Sviđa mi se i ukus. I konačna vaša zajednička je? Pa 9. 9. Hvala. Hvala. Violeta, zadovoljna? Jesam. Svaka čast. Prezadovoljna. Da, 9 je ozbiljna ocena. Jednoj našoj takmičarki vrlo dopalo. Pojela je čak 2. Tanjir. Ja očekujem pobedu, to... Mislim, zato sam i došla da se takmičim i da pobedi. Dačo, šta ti misliš? Ne znam, sad ćemo da vidimo. One su odradile svoj posao pošteno. Da. I dobile su dobre ocene. Fenomenalne. Ali nedovoljno, još uvijek nedovoljno. Pa ne mogu sad baš ni da kažem da je sve u tvojim rukama, ali... Dosta je toga u tvojim rukama. Ajde, kreni. To je sad čupovo, znači. Prvo, trebaš da nam kažeš koje ti se jelo više sviđa. To moram da budem iskren ili... Iskreno? Koje ti se više dopada? Budeš iskren, pa kud puklo nek puklo. Samo da tražim gde ću da spavam onda. Svakako će neko da se ljuti. Ili Violeta ili Jelena. Neko će se ljutiti. U stvari on najbolje pravi će ureći. On najbolje pravi? Pa da. Jelena, još nisi palo nesest. Dobro je, dobro si. E, jedva smo je povratili. Da, da. Mislim, jedeš i Violetinu hranu, je li tako? Naravno. Pa znači, znaš kako i ona sprema. Naravno. Je teško. Nije ni Violeti, sve jedno baš. Možeš ti još da probaš nekoliko zaloga, je slobodno. Prvo, Damire, dakle, govoriš nam koje jelo ti je bolje, levo ili desno, a onda i šta misliš koje je to jelo spremao? Bolje jelo mi je desno. I ko je to spremao? Izvini, Violeta. Nadam se da neće biti razvod zbog ovoga, ali... Neće, nema šanse. Neće sigurno biti razvod. Čekaj, ovo ti se više sviđa? Da. I ovo je spremala, spremala Violeta. Ovo je spremala Violeta. Šta kaže? Je pogodio? Ali sam šeću na galovici. Jeste vidjeli? Da, vidjeli su. Damire, šta misliš, jesi pogodio? Mislim da jesam. Šta misli Violeta? Jel pogodio, Damir, šta mislite? Ja mislim da jest. Moja čuretina je malo zapečenija, gore odavde vidim.
Pa ko smo onda mi tu više da dužimo? Bravo! Ja, pogodio si, Damire! Bravo! Osvojio si 3 poena i dnevnu nagradu od 10.000 dinara. Hvala. Bravo, čestitamo vam! Milosavljević, 20. Šubić, 18. Mehmet, 18. Jovičić, 22. Tolja Milošević, 20. Veoma, veoma, veoma blizu. To samo još jednom dokazuje koliko ste i vi bili dobri sami. A sada je vreme da mi ocenjujemo. Počinjem ja na nečiju žalost, na nečiju sreću, prvi. Milosavljević, kako ste? Super. Odlično. Odlično, a? Pucaj, Rašo. Dobro. Karađorđeva šnicla beše, jel tako? Da. Nismo uzeli u obzir kajmak što iz cureo smo morali da sečemo. Tako. Pa Snajka stavila malo više sosa, tatara unutra, da zakamuflira. Jeste. Upravo tako. Malo su nam one prezle bile na jačem ulju, pa smo dobili neku drugu boju. Od mene imate... Od mene imate... 6. Hvala. Hvala. Seka. Raša je sve rekao. Od mene imate... 1 jako, jako, jako 7. Hvala. I naša zajednička ocena je 7. Hvala. Hvala. Šubići. Tu smo. Riba beše. Beše. Pričali smo da... Ali neka mala. Ma da, neka fi. Da. Pa smo pričali da treba da bude i kako pliva i ovako sve i onako. Pričali. Sve smo mi tu pričali. Sve Raša rekao lepo. Sve to Raša rekao lepo, Seka još lepše otpevala. I od mene imate... 6. Hvala. Hvala. Seko. Ja se moram složiti sa Rašom. I od mene imate 6. Hvala. I naša zajednička ocena je 6. Hvala. Hvala. Žabe gledate, neće to još dizaći. Sabira. Iako ono ko na Euroviziji, Nemec. Onako. Nema da se... Ne, ne, ne. Burek. A što tako? A to je ono, ono moderno. Kamere, kamere. A, plašite se kamera. Pa, boga mi, Burek se nije baš toliko uplašio od kamere. Da. Od mene se uplašio. Više se rerno uplašilo od Bureka, je li tako? Dobro, onaj krompir je bio Pa ne mogu da kažem da je bio čudan, ali okej, to je, da kažemo, stvar ukusa. Ja sam još nešto novo naučio. I ja. A vi od mene imate... 1 finu, solidnu... 7. Bravo. Halo. Polako, bit sam, polako. Polako, polako. I od mene imate... ocenu... 8. Bravo. Bravo. I Rašo, ja mislim da je zadnjička 8. Poče da padne bisa, evo vidi ko se odsleče. Držite. Ona se štipa, dobra sam. Držite je. 8 zajednička. 8, bravo. Bravo. Jović? Jovičić. Jovičić, izvinite, molim vas. Ljubinka i Marija. Kakav spoj. Kakav spoj. Istočne i zapadne Srbije. Istočna i zapadna Srbija. Imali smo krispi teleću šniclu s jedne strane i preukusno sočnu s druge strane.
Mislim da Snajki baš i neće prijati. Što će morati kuvati? Što ću reći da je meni ipak njeno bilo jelo ukusnije. A što lepše. Je neće prijati? Pa zato što će morati sada da kuva. A to, dobro, ali... Što? Više nema izvlačenja. Pa lepo je rekla. I od mene imate... Od mene imate... Marija, si ti spremna da kuvaš inače? Ma nego svaki staje. Dan. Pa ja inače kuvam svaki dan. Kaži da jesi. Kaži inače kuvam. Kaži da jesi. Pa jesi. Evo jeste, rekla je da je spremna. Od mene imate jednu jaku, mnogo, mnogo, mnogo jaku sedmicu. Hvala. Pa što hvala. Nije blaža osmica? Zato što je sedmica. Znači, jaka sedmica. Da. Dobro. Da, bil šta dovoljna. Si ja sekiram kad si ti tu? Tvoja drugarica. Tvoja drugarica. Ja se nisam dvoumila drugarice koju ću vam osnovno dati zbog onih pilota. Meni je bilo lako. Šalo na stranu, meni je vaše jelo bilo jako ukusno. Bilo je baš kako treba. I zato sam vam ja dala, mimo pilota, mimo bilo čega i drugarstva, ja sam vam dala čistu desetku. Hvala. Rašo, 7 i 10, koja je to zajednička ocena? Samo da te čujem, Rašo. 6. Nije, ne može Rašo. Rašo, kako može 7 i 10 da bude 6? Seko, dala si 10. Da. Meni je to jelo bilo fenomenalno. Osmica. Ne, Rašo, ne. Budimo realni. 8. Ti si dao jaku sedmicu, to uđe ko osmica. 8. Ja sam dala desetku. Po meni je to 9 zajednička. Po meni je to 8. Jo, što si sladak, Rašo. Dobra, je 9. Kako sam potkupljiv. 9. Naša zajednička ocena 9. I za kraj, Milošević, Tolja. Molim vas ovo da se snimi. Zabeležite da ovo ide u istoriju. Kamere. Milošević, Tolja. Čuretina. Jelena još nije palo nesvest. Neće ni pasti. Pa evo, već je sad ubledala. Malo pre bila rumena, sad je bleda. Ali ako nije do sad, neće ni sad. Imali ste dosta poznato jelo. Da. Kad kažem generalno poznato. Imali su prilike ljudi da probaju. Neko to sprema ovako, neko to sprema onako. Od mene imate... Čekaj. Ja rekao, razmišljaj. Samo malo da još tu izvrtim. Onaj ananas i onaj puding, to je onako, kako bi rekao, ipak uticalo. Od mene imate... jednu jaku, čvrstu, a prelepu sedmicu. Hvala. Hvala. Opet čvrsta, jaka sedmica. Pa dobro. Ja kad razmišljam da bude to čvrsta, jaka, neka ocena, ja odmah dam onu sledeću da bude blaža. Seko, znamo da je, da je kod mene, znači, vrh osmica. Pošto si ti dao jaku sedmicu, ja moram dati jaku osmicu. I neka naša zajednička ocena bude, Rašo, bez raspaljanja, molim te, 8. Bravo. Hvala. Hvala. Je li jaka? Jaka, prejaka. E, dobro. A ja imam tu čast da ovo nedeljnu nagradu od 100.000 dinara uručim porodici Jovići! Ustanite, dođite! Izvolite, dođite! Dođite po vašu nagradu. Hvala lepo. Sve to da potrošite u zdravlju. Hvala, baš ste zlati. Gde si Meri, dođu vam obok te vas. Evo, dogovaramo se ko će da kuva mesto mene. Ne, pa neki... Hvala ti. Samo ne damo ti ovo. Čestitamo vam. Čestitamo vam, ljudi, od srca. Zaista ste divni. Svi ste divni. Hvala svima. Svi ste bili divni. O tome svedoče i vaši bodovi. I ja sam sigurna da se mi svi vidimo u Barašu. Naravno. Hvala vam još jednom. Mi ćemo se raditi. Slobodno čestitajte Jovićićima. Hvala. Hvala. Mi smo ovo zaslužili. Znači, zasluga je samo tako. Ta Ljubinka je bila baš angažovana oko svega i oko jela i oko zabave, tako da je bila
pobeda zaslužena. Ljubinka nam se svima uvukla pod kožu, definitivno, ali kuhinja im je vrhunska. Naravno, zahvaljujemo se svima koji su glasali za nas. I stigli smo do kraja jedne divne nedelje čiji je pobednik porodica Jovičić. A vi, dragi gledaoci, gledajte nas i sledeće nedelje u istom terminu, svakog radnog dana. Zna li neko za minutu zadržiti čovjeku? Imaš to mi jedan način, ako uzmeš pravi začin, piletinu, slatku pivu, peka u crde.